da niste uveli na kraju ovu decu, bilo bi ubedljivo onako kako želimo da Pirot u nekim utakmicama uradi, ne zbog toga da bi bilo 20 koševa razlike, već zbog atmosfere i da to odjekne, da se vidi razlika u kvalitetu. Ali dobro, 94-82, zaslužena pobjeda i ja vam čestitam. Hvala puno. Pa mi smo u prvom poluvremenu sa par promašenih zicera i njihovim kontranapadima uveli utakmicu u neki egal gde je trebalo da bude nekih 15. poluvreme. Vratili smo se na onu odbranu iz prvih, da kažem, 15 minuta u trećoj četvrtini. Sve leglo na svoje. Ovi momci su talentovani, trebalo nam je puno napora da odigramo kvalitetnu odbranu. Mislim da je napad išao solidno sve vreme. Imali smo 2-3 pada sa odbranom i zato je bilo onih padova rezultata. Čačani nimalo bezobzirna ekipa, bez obzira na njihovu mladost. Tu ima dečaka koji će igrati ozbiljnu košarku na ozbiljnom nivou, sigurno, za koje ljudi i ne znaju. I oni gaje rad sa mladom, sa klincima od pionira. Oni imaju preko 600 dece u pogonu iz kojih izlaze non-stop igrači. I ja stvarno poštujem to što oni rade izuzetno. Dobro, mi gledamo svoje, gledamo ove naše i ja ću sad hvala.